Danas prelistavamo štampu sa Milanom Dobromirovićem, urednikom političke rubrike u Informeru. Milane, dobro jutro, dobrodošli, izvolite. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, poziv. Izvolite. Izvolite. Hvala. Šta nam Informer donosi za današnji dan? Prvo da se osvrnemo na tragičan događaj juče, na pad aviona, je li tako? Pilot je poginuo, nažalost. Pilot je poginuo, da. Drugi pilot je bio i u kritičnom stanju, ali kažu da je sad situacija stabilna. Da li je Informer saznao u stvari uzroke pada ili nešto preciznije? Još je rano. Istraga je u toku. Ono što mi znamo jeste da sada utvrđuje da li je greška bila do same mašine, do samog aviona, ili je eventualno bio neki ljudski faktor, ali pošto, bar kako smo čuli, pošto taj avion je stare proizvodnje, još iz doba SFRJ, on nema crnu kutiju. Tako da će istražiteljima biti vrlo, ajde kažem, teže malo da utvrde šta je zapravo uzrok pada i treba će verovatno vojsci malo više vremena nego što je to uobičajeno. Ali šta god da je uzrok, jedan život je nestao, sreće, pa eto, kopilo će preživeti. To je trenažni avion, to su piloti koji su jako iskusni, tako da ne verujem da je ljudski faktor možda nešto do mašine. Ne znam, vrlo je teško sad pričati o tome. Zaoštravaju se odnosi u svetu između Amerike i Rusije, svet i dalje na ivici rata. Juče smo u vestima slušali da su naredna 72 sata, počevši od sinoć, ključna. Pisali ste i o tome. Ono što radi Donald Trump je pomalo šizofreno. On juče na Twitteru objavi zapreti Rusiji otvoreno da će poslati pametne rakete, da će to biti svašta nešto, a onda posle nepunih sat vremena nudi pomoć Rusiji u oporavku ekonomije, dajte da smanjimo trku u naoružanju. Potpuno sumanuto. Onda više ne znamo šta da očekujemo od tog čoveka. Spoljna politika se ne vodi preko Twittera. Dakle, jasno je šta se desilo u Siriji. Nekakav incident, treba utvrditi da li je zaista korišćeno hemijsko oružje, ko je koristio hemijsko oružje i da se tu stavi tačka. Pretnje raketama, pa i Rusi imaju rakete, i Amerikanci imaju rakete, ne daj Bože da jedna raketa zaista poleti. I ne prete jedni drugima, već čitavom čovečanstvu. Tako je. Suko dve sile znači da će se to preliti i na nas male. Da. Takođe, kao da, glavnu temu imate Evropsku uniju koja podržava Albance. To je jedna, pa ne znam kako bih rekao, u najmanju ruku licemerna politika, jedan veliki bezobrazluk, da se nešto dogovorite pre 5 godina i da onda 5 godina ne terate Albance da ispune taj dogovor, da formiraju zajednicu opština, a onda izađete i kažete da, bit će formiran ZSO, ali po nekakvim kosovskim zakonima. A zamislite sada da nešto Albanci formiraju po njihovim zakonima. Hašim Tači, mislim da je on, sinoć je izjavio, bit će 4 predstavnika Srba u upravnom odboru. Pa nama ne treba upravni odbor. Nama treba zajednica koja neće biti samo mrtvo slovo na papiru, nego zajednica koja će da se bori za tamošnje Srbe. Nama treba zajednica koju će voditi Srbi, a ne nekakva kooperacija ili kako već da nazovemo to što su oni smislili. A Evropska unija sama po sebi mora da bude neutralna. Pregovori su neutralni, bar bi trebalo da budu u Briselu. Ovo je dokaz da pregovori nikako nisu neutralni. I kažu analitičari, možda bi zaista trebalo da razmislimo o tome da te pregovore i prekinemo. Da kažemo, ovo više ne vodi nikuda. Dajte da vidimo šta možemo da uradimo. Ako hoćemo da se vratimo za 100, dajte da se vratimo kao statusno neutralni ljudi. Svako ima svoju politiku, da vidimo šta je kompromis. Ne može neko da dobije sve, a mi ništa. To je i sam predsjednik rekao. A druga stvar, što je rekao šef diplomatije za naš list, bi mi Kosovo da priznamo nećemo. Pa ako to znači čak i da ćemo da odustanemo od članstva u Evropskoj uniji, pa neka bude i tako. Da. E sad imamo i vest, jučerašnju vest, Vojislav Šešelj je osuđen na 10 godina zatvora, zato što je u pritvoru proveo tako 11 i pol godina. 11, skoro 12 godina. Da, on je faktički slobodan čovjek. Slobodan čovjek, da. Zvučeći vjerojatno kao neznalica, ali mene to jako iznenadilo. Nisam očekivao osuđujuću presudu, čovjek je prvostepeno oslobađen. Ali očigledno je Hag morao nekako da se politički opere, da opravda zašto ono zašto je stvore. Zašto je bio tolike godine uzman. I onda osudili su čoveka na 10 godina, on je bio skoro 12 godina u Hagu. Čovek je slobodan, ali je osuđen ratni zločinac. I u suštini to je bio krajnji cilj Hag, da Šešelja osudi, a da ga ne vrati.
jer on tamo je otišao i zaista im je napravio veliku papazjaniju, onako i političku i pravnu, mislim, dokazuje da taj sud samo sudi Srbima, ono što smo s tim i znali negde, jel tako? Šešelj mislim da je pokazao. Tako da ova presuda praktično ništa ne znači za Šešelja, ali eto mnogo više znači za Hag, koji je probao i na taj način pokušao da opravda svoju misiju, to je da osudi gotovo sa svakog Srbina koji je preživeo taj Hag. Pisali ste i o novoj svađi u opoziciji. To već ide onako kao španska sapunica, to nema jutra da se ne probudimo i vidimo neku novu svađu, neke nove optužbe. Sad najnovije je da Saša Janković tvrdi da mu je Đilas ukrao ideju za formiranje opozicionog saveza. Pa navodi tamo da je on neka tri saveza formirao, pa da je Đilas ukrao tu ideju, pa sad hoće u savez, neće u savez, pa daju jedan rok, drugi rok, sad neki konačni rok je 9. maj. To isto ne razumem. Ljudi, vidite što jediniti ili ne. Hvala mnogo, Milana. Hvala vam. Izvojenom vremenu. Ovde pravimo kratku pauzu i vraćamo se brzo, ne idite nigde.